leta koseti čar Dalmacije. Kako smo čuli, pevaće u Beogradu i narednog 8. marta. Na drugom kraju grada u Beogradskoj areni Ana Bekuta je svojom muzikom zabavljala malo mlađu publiku. Ipak, ovo je bila samo uvertira za beogradski koncert koji je najavila za april. Očekujte neočekivano. To još uvijek je tajna, ali će ove godine još više to ličiti na neke svetske koncerte poput recimo Mariah Carey ili recimo tih zvezda Beyoncé. Mislim da Ana to zasluže. Posle nastupa Ana je nastavila provod u odebranom društvu. Ja idem u grad na večer. A sa kim? Sa kim? Sa drugaricama, evo koje me čekaju. Iskusna Bekuta znala je unapred šta je čeka. Sad kreću ova tabloidna pitanja, da, Aco, da. Pomozi. Tako dobro. Je. Možda je vreme da idemo. Pre nego što su krenuli, zamolili smo je da nam prokomentariše odnos sa ministrom Milutinom Mrkonjićem, o kome se poslednjih nedelja dosta polemiše. To čovek koga jako cenim, poštujem, čovek koji se često nalazi u našim krugovima. Naravno, koji je ljubitelj Anine muzike, pesme. Da, to. Koji je bohem, laf. Već imati mesto u prvom redu na vašem koncertu? On, da. Uvek, svakako. Ja nisam rođena da živim... Prijateljstvo ili nešto više, to nam Ana nije otkrila. Ali činjenica je da mesto u prvom redu na njenom koncertu ne zaslužuje baš svako.